Ja sam predosećala da će da dođu, ali nisam znala tačno kad, mada djeca nisu baš verovala, ali pa utisak je šta, ovo je šok, mislim, iznenađenje veliko, zadovoljni smo što će konačno da se uradi to što smo mi planirali nekada da uradimo, ali nismo mogli, da se milici obezbedi prilaz kolicima, da može da uđe u kuću, da izađe sama, da ide u školu sama. Ovo to je za nas nešto što nam najviše znači. I tako. Pa radit će se, tišli raj, to nismo mogli mi da zamenimo. Vidjet ćemo šta će da radimo. Mislimo da je to, radit će se prilaz da milica uđe kolicima unutra. Oni će renovirati šta, renoviraju bilo šta, važno za meni je najbitno da milica može da uđe sama i da izađe.